meni je tek posebno teško svega nešto reći. Zaista Milena je bila osoba koja je prosto magnetski privlačila ljude, ideje i projekte. Bila je vođena emocijom da se o identitetu i o sebi čovek mora sam stvarati. Bavila se jako dugo međunarodnom kulturnom saradnjom i konstantno je dolazila kući sa posla sa utiskom da se mi kao narod ne bavimo dovoljno sobom i svojim kulturnim identitetom i tako je započela i svoj individualni projekat za koji nikada nije obezbedila nikakvu finansijsku pomoć, ni jedne institucije, niti sistematsku pomoć bilo kog zvaničnog organa i zahvaljujući tome je nastala ta kuća, redakcija biografskih leksikona i kako ju šali zovemo sam izdat Milanović. Ovaj leksikon je nastao iz višegodišnjih konstatacija da o srpskim piscima u rasejanju se ne zna, da ne postoji u bibliografskim jedinicama, a da ih ima jako puno i da stvaraju jako puno na jeziku po svom izboru. Ljudi koji su otišli zato što su to morali, ljudi kojima je ukinuta svaka čast, sva imovina, čak i ime, svoju težnju su izražavali u nekim drugim zemljama u kojima često čak nisu ni državljanstvo uzimali. I oni koji su odlazili samovoljni, zadržavali su taj deo svog identiteta i izražavali ga kroz pisanje. To je ono što je ona želela da pokaže i uspeli smo da saberemo više od 1000 kontakata, 800 pisaca, 50 zemalja, znači ljudi koji se aktivno time bave. Saznali smo da od 20 organizacija za koje smo znali ima ih skoro 100 i sada već se lagano sprema, bukvalno pisci se već sami okupljaju oko tog drugog toma o kome pričamo i to nam je znači jedan od sledećih projekata zajedno sa projektom Znamenite Srpkinje koji već spremamo i verujem da ćemo svi produžiti da sarađujemo ovaj put bez nje, ali upravo i njoj i nama u čast. Hvala vam puno što ste bili